Dobro večer, dame i gospođe, dobrodošli u još jedan kratak video u analizi jednog događaja koji me, ne mogu da kažem frapirao jer više sam navikao i navikli smo mi svi, što je veći grad, gore se stvari dešavaju. Ali uglavnom, s jedne stranice na Instagramu izleti mi ovaj video koji je dobio dosta komentara. Vidite dole 1044 jutros, sad ima možda 2-3 hiljade, nije ni bitno. Uglavnom u pitanju je, ne znam šta su njih dvoje, pretpostavljam momak, devojka, muž i žena teško, možda jesu, brat i sestra još teže, možda neki prijatelji, drugari, nemam pojma, nije ni važno. Uglavnom, poenta je da je ovdje došlo do nasilja, odnosno on je udario nju. Ali isto tako i ona vršila psihičko nasilje nad njim. Sad zašto hoću da snimim? Ovo hoću da snimim zbog toga što je 90% komentara bilo na strani ove gospođice ne znam. 10% ljudi je bilo na strani ovog mamlaza, ne mogu da kažem gospodina zbog... Mislim, ni ona nije da se zove ni gospođica, niti bilo šta, vidjet ćete u ostalom. Ali, ajde da prvo pogledamo šta se desilo, pa da malo prodiskutujemo o tome. Nisam ispravno da ih sam ja te pokosam, ja te zakoljem, ja te pokopam. I ja sam iz Švajcarske, ja sam iz Austrije, boli mene kurac. I ja te izrkam, niti sa moje sperme vreda, jel? Ja? Vidi, ej ti funkcionira, jel? E sada trči, mama zemlje, posjeram ti se na zemlje, posjeram se, na to pucate, nemate. Ne pokopate, pacovi ima da te pojedu. I kolo bezine, bit će isto ovako. Šta sad? Nema ti. Potom smo napista furare svoje. Da, o tome se radi. Dakle, evidentno dva nepismena dođoša iz neke države Evropske unije, ovaj imbecil kaže da je iz neke Švajcarske Austrije, možda lupa gluposti, nije bitno, uglavnom vidi se da su jako nepismeni, ne razumete 90% stvari koje pričaju, čak i da je ciganski jezik, kažem ciganski, ne romski, znate moj stav sam u tome, ne želim nikoga da vređam, cigani su cigani, romi su romi, nema tu nikakve ideje, nekog vređanja oko toga. Uglavnom, ne znam što bih rekao oko ovoga, dakle, prvo vidimo, ja prvo moram da kažem jednu stvar, dakle, protiv sam svakog vida nasilja, osim kada nasilje nije jedini odgovor, ali onda kad je nasilje jedini odgovor, nije nasilje, već nužna sila. Čak mislim da i u zakonu nasilje je na jednoj strani zakona, a nužna sila, možda se ne zove baš nužna sila, pretpostavljam to pravnici mnogo bolje od mene znaju, to nešto drugo što je slično kao nasilje, ali nije što ljudi često poistovećuju sa nasiljem, nije to što mi mislimo da jeste. Naprimjer, ako ja pravim neku glupost na ulici, dođe policajac, odalami me i baci me na patos i uhapsi me, da li je to nasilje? Ne, nije nasilje zbog toga što je to morao da uradi kako bi mene sprečio da ja vršim nasilje. Dakle, nasilje prema nekome je u stvari uzurpiranje njegove slobode svojom fizičkom silom, da li je to neki udarac, napad, fizički, psihički, nije ni bitno, protiv nekoga, protiv nečije slobode, da li je to kretanja, razmišljanja, postojanja, šta god. Dakle, uznemiravanje drugog u najkraćoj crti. Dakle, uvek kada krećemo od toga, uvek prvo moram da optužim i da okrivim muškarca. Muškarac je u odnosu, dakle gde su muškarac i žena, muškarac je dužan da kontroliše sebe. Jer ako on ne može da iskontroliše sebe, dolazi do svega ovoga što smo vidjeli ovdje. Dakle, ako muškarac ne može da iskontroliše sebe, ne može da iskontroliše osobu sa kojom je. Uzimo hipotetički da su ovo dvoje u nekom odnosu, verovatno jesu, i vidi se da jesu. Neka su momak i devojka. Dakle, on nije sposoban pre svega da kontroliše sebe, što se vidi po njegovim ovim idiotskim udaranjem kao nešto staklo, pa nešto kao preti, na kraju, nažalost, udario. Onda nije bio sposoban da iskontroliše nju, čak i da nije to mogo da uradi, pošto žena očigledno nije normalna, trebalo je da ode iz tog odnosa, a ne da ostaje i dalje sa njom, da se druži sa njom ili tako dalje. Dakle, ovo govorimo najpovršnije moguće, ja ne znam šta se s njima dešava. Možda je ona, na primjer, hipotetički gledano, možda je ona neko ko je njemu uzela sve, uzela mu je možda decu ako imaju zajedno i namjerno mu maša nekim papirima, nekim glupostima i čovjek je prosto poludeo. U tim situacijama je jako teško jer vi u tim situacijama prosto ne možete da odete. Dakle, imate decu zajedno, vi morate da budete u nekom kontaktu sa ovakvom osobom. Dakle, na primjer da je to ta situacija, mi ne znamo šta je. Ali muškarac, dakle, pre svega mora sebe da kontroliše. Ne sme sebi da dozvoli da ovako
ludi, mada nešto nije mnogo ni poludeo ovako, da kažemo, verbalno, zbog toga što niti je nešto previše glasan, do duše preti kako će da je zakolje, kako će pacovi da je nešto jedu, pominje nekakvu spermu i tako dalje, mislim, užas. A onda s druge strane imamo nju, koja njega evidentno izaziva. Dakle, mnogi ljudi ovde kažu, jadna žena, jao i vidi je, uplašila se. Ja u 95% ovog videa, koji smo sad, da kažemo, zajedno pogledali, nisam vidio da je žena uplašena. Kada je ona bila uplašena? Kad je on nju udario, 3 sekunde posle toga i to je sve. Pogledajte ponovo, vratite video ili ga nađete na Instagramu. Ova žena nije uplašena, ova žena je arogantna, bezobrazna i neuračunjiva. Zamislite ovu situaciju. Idete ulicom i vidite čoveka od 2,5 metra, 200 kila. Ne znate da li zna da se bije ili ne, ali evidentno ne možete da ga pobedite u 99,9% slučaja. I vi svesno njega izazivate, na primjer. Štipate ga, udarate ga, šamarate ga, ne znam, dobacujete mu, što god. I on dođe i kaže vam, ostavi me na miru. I vi to dalje nastavljate to da radite. On vam opet kaže drugi put, ostavi me na miru, znači morat ću da se odbranim. Zašto bih se ja pomerao od tebe, ja sam došao ovde, gledam svoja posla, ti mi uzurpiraš moje postojanje, moj mir i tako dalje. I vi nakon 4-5 upozorenja i dalje, dakle, ste nenormalni, neuračunjivi, neodgovorni, i on dođe, lupi vam šamar, vi odletite 4 metra. Ko je tu nasilnik i ko je tu uzurpator? U oba slučajeva to ste vi koji izazivate takvu osobu. U ovom slučaju, žena koja je evidentno od ovog čoveka slabija, od ovog muškarca slabija, se ponaša na takav način. Ajde sad da uopšte ne pričamo o ovoj situaciji, ovo je veoma čest slučaj. Zato kažem, uvek se polazi od muškaraca. Zašto muškarci trpe ovakve gluposti? Ako je žena ovakva prema vama, bežanija. Svaki razvod, svaki, ne znam, pretrpljeni i bol i strah nakon toga, da li su to sudovi, ne znam, selidba, prodaja stana, deca, levo, desno, sve je to blaže nego da ostanete u ovakvom odnosu, jer ćete kad tad da poludite. Uhvatit će vas na žulj kad ne treba, kad ste najranjiviji i jedino što ćete moći da uradite da takvu osobu učutkate jeste da uradite ovo što ovaj muškarac uradio. Ja ne opravdavam ovog muškarca u ovoj situaciji. Nije imao nikakvu potrebu da nju udari. Zašto? Zato što ona nije prišla njemu i ne znam, uhvatila ga za ruke, nešto i tako dalje. Ali je vršila psihičko nasilje nad njim. Ja ne znam pozadinu ove priče, zato i ne govorim toliko u sitna crevca. Ali morate da shvatite jednu stvar. U ovoj situaciji su oboje nasilnici. I ovo je jako bitno da ljudi shvate. Oboje su nasilnici. Da li će ovaj muškarac biti pre svega više osuđen ili osuđivan od strane društva? Pa da. Zašto? Zato što je fizički jači. Pitam se kako bi bilo da je on, na primjer, mršavi, a da ona ima možda negdje otprilike 150 kila, 1,90 m. Pa da je ona njega odalamila. Iskreno mislim da bi ljudi rekli, bravo sestro, svaka čast. Dupli aršini, ništa novo, samo komentarišem. Dakle, kažem, ja ne opravdam nikakvo nasilje osim ako je demonstracija sile poslednji način odbrane ili osiguravanja sebi i svoje porodice. Ovo to nije. Nikako čovjek pravo nije imao da je udari. Izađi iz autobusa, čoveče. Šta radiš to? Skontroliši se, šta lupaš gluposti? Prvo nauči da govoriš. Pod broj 1. Jel ne želiš srpski ukoliko si ciganin? Nema veze. Nauči vaš ciganski. Ili nauči nemački, austrijski naglasak, švajcarski naglasak, francuski, nebitno. Pod broj 1. Druga stvar. Šta ovo kao on se kao ustaje, kao udara u staklo? Pazite, znači, ajde ponovno da vratimo ovaj prvi deo kad je on ustao da udari u staklo. Pazite njenu reakciju. Normalna osoba, na primjer, koja nije navikla na ovako nešto, bi se zaista uplašila. Ako ne, bar bi se stavila u neki borbenu gotovost. Evo da pogledamo ponovo kako je ova žena odreagovala. Pazi nju. Mrtva ladna, još govori rukama, kao šta god. Ovo se ne dešava prvi put između ovo dvoje ljudi. Ko zna koliko je on nju puta udario? Ko zna koliko je puta ona na njega ovako siktala? I on na nju, naravno, međusobno se častili, uništavali moral jedno i drugo i dostojanstvo i tako dalje. Šta hoću da kažem? Ja ovde ne želim da odbranim nikoga. Mnogi ljudi su rekli zašto neko nije pripomogao. Slažem se. Treba pomoći. Ali kako pomoći u ovoj situaciji? Šta, da nabodem njega?
da me kamera uhvati da odem u zatvor. Ne znam pozadinsku priču, on nju nije uhvatio da je maklja, da je ubija ili šta god. Udario joj je šamar, slažem se, to je katastrofa. Da li je neko trebao da reaguje posle toga? Da. Ali kako da vi, evo sad ja pitam ove sve koji su, jel tako, junaci, ja bi njemu ovo, ja bi njemu ovo. Dobro, svi bismo mi njemu to. A šta posle? Ja razumem, ne treba ići toliko u krajnost, ali država je ovakva. Sećate se kada su bili ovi protesti i ostale gluposti. Tipovi sede na klupi, gledaju svoje posle, dolazi policija i udara ih. I to krvnički ih udara. Dakle, morate shvatite jednu stvar. Dakle, ovo je veliki grad. Što veći grad, što više ljudi, više defekata. Tačka. Ovaj primer treba da se pre svega izučava na naučnoj bazi. Zašto? Ovde vidite, ovo je statistika nasilja nad ženama. Dakle, sad nije bitna ni ona ni on. Ja govorim, dakle, osoba levo je, recimo, osoba A, osoba desno je osoba B. Ovo je statistika nasilja nad ženama. Neko će, na primjer, sutra da prijavi ovog tipa da on, ne znam, bije ženu ili tako dalje. A iza kulisa je njeno siktanje. Ja mogu da se kladim i neka bude problematično ovo što ću reći, ali ovo je slobodna država, želim da kažem šta mislim. Kad raznorazne Jeremićke, Karleuše i ostali imbecili mogu da kažu šta hoću, da truju omladinu i društvo, hoću ja, evo, da kažem. Ja mogu da potpišem da je ovom ovde aktu, pre svega i udaranju stakla i tako dalje, prethodilo njeno zvocanje sigurno višesatno i kidanje živaca. Ja ne opravdavam njega. Kažem, prvo što je trebalo da se desi, to je da on skupi mudi i da kaže ćao. Osim ako ga ona ne ucenjuje, ako budeš otišao od mene, ubiću decu i tako dalje. A to se verovatno nije desilo, ako uopšte imaju decu. Dakle, on je neko ko ne ume da se suzdržava, ko ne ume da se ponaša, ko ne ume da priča, ko ne ume da se kontroliše. Dakle, lik je defekt društva, kao što i ona takođe na svoj način defekt društva. Ali zamislite situaciju, a pa znate sami vrlo dobro, koliko god da se mi sad ovde pravimo mnogo pametni i tako dalje, koliko ima ovakvih žena koje ne umeju da zatvore usta i koje samo izazivaju, dođi šta mi možeš, dođi šta mi možeš. E sad ja naravno ne kažem da bilo ko treba da dela to i da uradi, daleko od toga. Kažem opet, pokupi stvari, izađi. Ili ako je to tvoj stan, pokupi njene stvari, izbaci napolje. Okej. Ali sad vi zamislite, prvo, on je počeo da udara u staklo. Dakle, to je bila prva linija upozorenja. Ona nije reagovala. Nastavila je još više da ga izaziva. Opet kažem, ne opravdavam, čovek je ustao i udario je. Zašto? Zato što je slabić i zbog toga što ne ume sebe da kontroliše. Ali to se ovde apsolutno ne vidi na površini, već se vidi on je nju udario, što je još gore. Ovo je priča u kojoj su oboje žrtve i oboje nasilnici. On je žrtva verbalnog nasilja, ona je žrtva verbalnog i fizičkog nasilja. Ko zna koliko puta je on nju maklio? Možda nije baš maklio, možda je udario, ali to je apsolutno isto. Gde je prvi šamar, tu je i drugi. Šta hoću da kažem, da skratim priču? Da skrenem pažnju ljudima, da pre nego što počnu da sude i donose zaključke, pogotovo ove nedojebane tetke kojima je prošao voz i ove devojke koje misle da su nešto postigli u životu time što mrze muškarce i tako dalje. Pogledajte ovaj video, pa vidite kakvo je dno muško i dno žensko. E sad zamislite na primjer da je umjesto njega tu neki normalan čovjek. Da li vi mislite da nakon njenog ovakvog ponašanja, pod uslovom da je trpi, a normalni momci nažalost uvek uglavnom trpe, pogotovo oni dobri, da li vi mislite da nakon godinu dana, 2, 3, 5, 10, nebitno, njenog ovakvog zvocanja, ja vi stvarno mislite da žena neće da dobije bar jedan šamar? Ne opravdavam, opet kažem. A ja zaista mislim da će on da kaže jednog dana, vidi ženo, znači ućuti već jednom. I to će da joj ponovi 200 puta, a ona će samo da bude još gora, još gora, još gora. To je ono što radikalne feministke danas rade. To vam je ono, ma šta ja njemu imam da titram? Ona nadmenost, arogancija i tako dalje. Isto kao i ateisti, ma šta ja imam nekog tamo čiču s neba da slušam? Identična stvar. Šta će se desiti na kraju? Desit će se to da je muž nasilnik. I to je to. Sad mislimo drugu situaciju, da je on ovakav kakav jeste, manijak nepismeni, a sa njime neka normalna devojka. Mada, realno gledano, ako ste sa ovakvom ženom i sa ovakvim muškarcem, vi niste baš normalni, ali recimo da niste neko ko je problematičan, ajde tako da kažem.
Mislim, kao, ljudi, šta vi očekujete od ovakvog muškarca? A mnogi trpe ovakvo nasilje zbog toga što su, pa mogu slobodno reći, polupane, imaju one daddy issues. I trpe ovakvo ponašanje. A ovo ponašanje vam je ono školski kontrolišem, ako se nešto desi što ne treba, dobijaš šamar jer te volim. Dakle, manipulacija 1/1 par excellence. Ovo je katastrofa i ovo će se dešavati tek. Nažalost, niko nije odreagovao. Zašto? Zato što svako gleda svoje dupe. To će se dešavati, kao što rekao, sve više, sve češće i češće. Isto nam se dešava i u državi. Sve isto, samo na različitim nivoima. Svako gleda svoje dupište, svako zabija glavu u pesak i to je to. Nemojte sebi da dozvolite da budete u okruženju ovakvih ljudi. Da li ste muško, da li ste žensko. Ovakvi ljudi uništavaju društvo, ovakvi ljudi uništavaju porodicu, brak i tako dalje. Zbog ovakvih ljudi, mnogi drugi ljudi, koji baš nisu toliko karakterni, pogotovo mlađi, ne žele da imaju decu, ne žele da imaju porodicu, misle da su sve muškarci govna, su sve žene kurve i tako dalje. Molim vas, budite karakterni, delajte protiv ovakvog ponašanja u vašem okruženju, prijavite bar anonimno i nemojte da gubite vreme sa ovakvim ljudima. Ovakvi ljudi su nepopravljivi. Ovo pogotovo za žene važi. Ja ću njega, ja ću njemu. Nećeš, čero. Dakle, najebaćeš. Momci ovi koji su dobri, ja ću nju da popravim. Nećeš da je popraviš. Niko tebe neće da popravi, nikog neće da popraviš ti. Ti neko možda pomogneš, ali da popraviš ne. Molim vas, čuvajte se i pazite se. Dakle, vi ste tu da se čuvate pre svega svojim moralom, svojim dostojanstvom, svojim verbalnim, pa ako treba ponekad i fizičkim kontaktom, a mi smo tu da vas čuvamo od drugih. Neko to naravno danas ne poštuje, neko to danas naravno tako ne uvažava. Ok, dobro, ti možeš sve sama, ok, super. Kad budeš naletila na ovakvog imbecila nekad u autobusu, vidjet ćemo kako ćeš moći sama. Ljudi, čuvajte se.